Dalila Dragojević i Filip Car su svoju raspravu otpočeli oko učestalih zahteva koje car ima za Dalilu u toku 5 minuta. Dalila ne želi da bude kuća pomoćnica i pridikuje Filipu za njegovu aljkavost i ističe da je jako nervira jer neće da pere svoje prljave čarape. Idi mi donesi ovo, donesi ono, ajde bre, nisi nesposoban, čovjek ne može svoje čarape da opere, rekla je Dalila. Maja Marinković mi je bacila džak sa čarapama u jezero, nemam više. Ja ne pričam o tvojim gaćama. Ajde, brate mili, žensko si, ako možeš, operi. Ako ti to stvara problem, ja nemam problem sa tim. Ja nađem nekog drugog, rekao je car. Nađi drugog onda, ne interesuje me, ne zanima me. To je najmanji problem, ja se ne svađam. Ostavljaš po stolovima, ne zanima me, em što si muškarac. Jeo si i ostavio si sve na stolu. Idi mi donesi cigare, idi mi napravi šejker. Preteruješ, znaš koliko sam puta čula, nemam stvari, nestaju mi stvari. Nemoj da lažeš više, ne pravi se budala. Nemoj da vrtiš priču koja je lažna. Nemoj da zahtevaš od mene ništa. Ja tebi nisam čistačica, jel ti jasno? Rekla mu je Dalila. Sandra Rešić je izašla da puši cigaretu i pokušala da smiri situaciju. I ti se smiri, rekla je Sandra Rešić. Nakon svađe u dvorištu su Dalila i car ušli u kuću i nastavili raspravu. Nestaju ti stvari jer ih razbacuješ stalno. Nemoj da lažeš više. Izvadiš prljavu majicu i obučeš, dodaje Dalila. Na kraju Filip je ponovo razbio ogledalo, ovoga puta u pušionici.